i cijel drugari svima, dobrodošli na moj beauty, fashion i vlog kanal. Kao što vidite po naslovu, u današnjem videu ćemo raditi back to school haul video, tako da ne dužim, krenut ću odmah. Pokazivat ću vam, prvo ćemo krenuti sa hemijskama, markerima i tako dalje. Znači, njih držim u ovoj posudici koju sam također kupila, tri ovakve sam kupila. Znači, i ovdje mi stoje najobičnije plave hemijske i jedna crna. Znači, kupila sam par ovih i jednu crnu, čisto da imam. Uglavnom, tako izgledaju, ništa specijalno, najobičnije plave hemijske. I one mi stoje u ovome. Sljedeća stvar koju sam kupila jesu ove raznobojne Stabilove hemijske. Znači, Stabilo, kupila sam set zapravo njih i sve boje bi izgledale ovako. Znači, kupila sam veliki set njih, mislim da sam bacila kutiju, nisam sigurna, aha, nisam, evo je. Uglavnom, ovako izgleda i u njih sam dobila sve ove boje. Inače, ove Stabilo obožavam zato što su tanke, prelepo pišu, tako da njih stvarno obožavam i one bi izgledale ovako. Zatim, što se tiče još hemijskih olovki, kupila sam ovu jednu najveću olovku koja će mi trebati ako nešto želim da obrišem ili tako nešto. Kupila sam zatim tri različita markera, opet su u pitanju, ne znam kako se ovo čita, uglavnom neki nemački brand, i njih sam kupila rozi, žuti i zeleni. Tako da to bi bilo to. Sada ćemo preći na stvari koje su mi potrebne za papire i tako te stvari. Prva stvar jeste najobičniji lenjer koji je ovaj što se može lomiti. I kupila sam ovaj mali do 20. Mislim da mi neće ni on trebati, ali eto, čisto ukoliko mi zatreba da je tu. Zatim sam kupila jedan ovaj Milanov ovaj set lepak što može da se otkine ovdje da ga ja ne bi kidala. Uglavnom tako izgleda. Zatim sam kupila jedno oštrilo za onu olovku koju sam vam pokazala. I kupila sam dve mini Milano gumice. One su po meni najbolje, tako da sam kupila te dve. Zatim, sljedeća stvar koju sam kupila jeste, to mi izgledalo ovako, to je ovo za probijanje papira koje izgleda ovako, poslužit će mi kad budem stavljala u fascikle i tako dalje. Kangaroo je u pitanju ako se tako čita brand. Zatim sam kupila jednu heftalicu, isti, ovo je sve troje u istom setu došlo. Kupila sam ovo za sklanjanje heftalice, to je sve, znači, kao što sam rekla, zajedno u setu došlo. I također je došlo punjenje za heftalicu. Tako da set je bio sjajan. Platila sam ga otprilike nekih 15 evra, ali sve je došlo, tako da ne trebam bukvalno više ništa da kupujem. I sada ćemo preći na ove paper clips, ne znam kako se ovo zove na naš, zaboravila sam. Uglavnom izgleda ovako, došla ova kutica i ona je koštala oko 1,5€, tako da sam je kupila jer će mi trebati. I dođe različite boje ovih clips. Zatim sam kupila i jedne ove back clips, izvinjavam se, koji izgleda ovako. Također set 1,5€ je on koštao, tako da sam ga kupila jer će mi biti potreban. Zatim, sljedeća stvar, sada prelazimo na papire, to jeste na mini one papirčiće koje možete da organizujete i tako dalje. Prvo sam kupila ovaj jotter pad koji izgleda ovako, to su beli obični papiri i njegova cena je bila kao što je 2€, tako da treba će mi ovo da zapisujem i tako dalje, tako da sam to kupila. Sljedeća stvar koju sam kupila, u koju sam već počela da pišem, jeste ova to-do lista koja izgleda ovako. Ima par ovih minija, tako da možda mi stane bukvalno svuda, i ima par linija i tu pored možete da štrikirate ako ste završili. Zatim sam kupila jednu istu takvu samo study i jednu istu takvu samo notes. Mislim da je ova odlična stvar zato što su male, mogu stati bukvalno bilo gde,
a opet mogu da zapisujem tu važne stvari, tako da je ovo stvarno fenomenalno. Zatim sam kupila jedne ove male mini Milan notes koji su u neon bojama i tako bi boje izgledale. Također sam kupila i jednu takvu samo veliku. Znači kupila sam i male i velike i one opet također mnogo ih dođe i dođu u različitim bojama. Tako da to bi bilo to što se tiče toga. Zatim imam jedne ovakve koje opet dođu u različitim bojama. I mislim da su dobre kad treba nešto da se uči, da se tu zabilježi. Mislim svi znate, svi već koristite ovu. Sljedeća stvar koju sam uzela, mislim da sam sve sa stola pokazala, da. Sljedeća stvar koju sam uzela jest ova to do or not to do lista koja izgleda ovako. Ona je veća. Njih sam dve zapravo uzela, samo što na jednu već pišem, tako da... A ova mi je nova i zato mi stoji u škafu. Zatim sam uzela ovu jednu malu notebook koju mogu da stavim bukvalno bilo gdje, koja je mala. I u nju opet mogu da zapisujem sve što mi je potrebno, da li za školu, da li za YouTube, ako mi nešto padne na pamet, ili bukvalno bilo šta. Izgleda ovako mala ova. Zatim sam kupila jednu veliku svesku koju još uvijek nisam počela da koristim. Izgleda ovako A4 velika ova sveska, tako da mislim da će mi i ona biti potrebna, ali trenutno, kao što rekoh, je ne koristim. I drugari moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju. Vi ga obavezno ga lajkujte i pišite mi dole u komentarima šta želite još da vam snimam. Tako da više ne dužim, mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!